Y nije valjda izašao novi update. Nemoj sada me zajebavaš da mi je sad izašao novi update. A, u koje sranje, sam morao da skidam. Op, op. Sad moram da skidam novi update. A dobro, hajde to je. A šta je bre? Ne sam je, nema memorija. Čekaj ovako. Stavit ćemo. Znači, ljudi, čekam da mi se žurira Free Fire, tako da, polako. Polako, skida se, znači, ne žurira se i krenut ćemo onda da igramo. Znači, cilj u ovom live-u mi je da stignem do 80 suba, ako je to moguće, pošto trenutno imam 78. Tako da ono, vidit ćemo sada sve. Evo, skoro je gotovo, ovo još 40 megabajta. Tako da, evo polako. Inače, evo, kako ste što radite se dobro, znači, bližimo se kad toj cifri 100 subscribera, što mi je veoma drago. Naravno, dugačak je to put koji treba pređem još. 20 suba, pitanje kad ću i za koliko će mi trebati vremena stignem do ti 20 suba, ali okej, ono, danas već verujem da možemo stignemo do kraja dana, barem do 80 suba, ali cilj mi je nekako da to u live uradim, ali evo, sad ćemo sve da vidimo. Ljudi spava, mislim, niste ni svesni koliko, ali dobro, nije bitno. Mora se stigne malo gore, okej. Idemo, ide, sad ću, ajde, kreni instalaciju. Nima sam što ne mogu da još preporučuju. Ono su sve neke, jedino Modern Strike sam ranije igrao i to baš aktivno. To sam čak i snimao, ali, eto, prekinuo sam. Šta, ili ga su dodali da možda se pliva, to nisam znao, nadam se su dodali, to bi bilo super, tako sad ćemo da vidimo sve, evo ga ovo se instalira,
Skoro se završava instalacija i vidjet ćemo. Naime. Znači, ako su dodali ovo plivanje, to bi bilo super. Tako da, ono, vidjet ćemo. Ovo što piše plivanje, što izgleda ovako, ne može se pliva, to je stvarno veoma dobro, tako da ono, šta ćemo sada vidimo. Idemo, ajde, ajde, Instagram, tako je, otvori. Idemo. Idemo. Okej, znači, još čekam, evo ga. Što su dobro sliku stavili. Idemo. Start game. Idem, e sad ne znam šta je ovo ranked match. Nešto i novo u kolekciji, ne znam šta ćemo da imamo. Dobro, to me ne zanima. Šta ćemo da imamo? Ja sam sve pare potrošio, tako da ja sad za to nemam trenutno. Ovdje, dobro, to me ne zanima trenutno. I šta imam? Nema samo. Okej, znači ovo nije loše. Okej. Znači dodali su im 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 novih likova. Okej. Znači, za sad imam sve, a i bit ću trenutno on, okej, i idemo da probam ove ranked mečeve. Aha, još ne može da se krene s tim. Okej, ništa, idemo onda solo. Idemo. Ajmo, tako, krećemo. Ajmo da provamo da u današnjem live budemo barem jednom prvi u solo gameu. Tako da, ajmo. Idemo. Ovaj live će biti otprilike do pola 12. Zato što ono, posle moramo da se spremamo za školu, ovo ono, neke sranje i zabancije, ali okej. E, sorry, da li se može se pliva i da li je, baš me zanima da li je proširena mapa skroz. Sad ću mi, da li može sad da se uđe u vodu, samo čekajte. Ne može i dalje u vodu da se uđe, ne znam onda šta su ono. Ne znam šta je ono malo pre bilo i pisalo, ali okej. Sad ćemo sve vidjeti. Opušteno. Idemo, ajmo. Znači, otprilike ko prati moj kanal redovno, zna da i uvek iskače mu Bimasaki strip. A vidjet ćemo da ćemo danas iskakati. Jebote, vidite. Ovo mi se sviđa. Ovo mi se baš sviđa. Kako su napravili mapu. Ovo mi se baš sviđa. Ovo je dve. Kako izgleda sada moćno. Ovo je nevjerojatno. Opa je ovaj lik. Znači
Znači, ovo baš izgleda moćno. A mi idemo na ovo ovdje kuću, da ne mogu stignuti do one tamo, tako da idemo ovdje. I idemo, baš mi se sviđa kako su napravili sada izgled mape, tako da ono, fantastično. UMP odmah na početku, super. Mazlu trojka, fantastično. Do sada smo ono, dobre stvari našli. Idemo. Vidimo ovdje, da li ima nešto? Ima. Neću pištolj da uzimam, za sad mi ne treba. Evo ga, maranac dvojka. Znači, već smo spali sa 50 na 45. Tako da, za sad ide dobro sve. Okej, malo dva već imam, tako da mi... On ne treba trenutno. Idemo sada da redno gledamo kuće. Opa, jednoga tamo lik. Ali neću još da ga diram. Nisam još spreman za to. Idemo. Polako. Znači, neću još da krećem, da srljam. Napred. Okej, samo stavim mazalo ovde. Okej, to je to. Ne, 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 ne. Jeb ti život, kad ja majmun uzimam. Napad mi, napad mi, da se gledam, bre. Zajebao sam se, jebi ga. No, zato što sam slučajno uzeo pištolj, onda ja kao... Ajde da... Kao, da ga vratimo, ono, nešto tako za jebanci neke i eto. Hajmo sada da sačekamo. Znači, nisam zadovoljan prošlom partijom, jer smo dobre stvari našli na početku, ali se loše završio. Meč po nas, tako da ono, svoje gdje biš jedno drvo. Ono je tačno ide, a to je ovdje nici, evo ovdje je bilo. To je bilo ovako ovdje. Ne znam gdje je to biš je bilo. Ok, znači ništa plike. Znači, zajebao sam se baš, ali ono, okej, opušteno. Sada sve. Igram. Ajde, ide. Baš dobro izgleda mapa sam. Idem sad u hangar, malo promenimo. Idemo odmah ovdje direktno na ovu kuću. Nemoj, ovo neće li dovoljik da idem na tu kuću, gdje sam kuću. Od gradu gdje sam i ja krenuo, evo ga i ovaj lik će izgledati tamo. Čekajte, s ovom nekom čuči tamo. I on i dalje dole čuči. Nažalost ne. Okej, imamo ovdje još metko za pumparu, okej, sve ide super. MP5, okej, može. Šta je ovo, vest? I SMG metko, okej, sve je super za sad. Idemo.
Ovdje mogu da zavuku dobre stvari, pa ima tu da proverimo šta ima. Može. Može, može. O, bega, bega, bega. Bagaj. A, dobro, znači pobjegli smo na vreme. Može, Scar, može. Ovo mi ne treba više. Okej. Kakav kill koji sam ja pro... Odlično. Čekaj, to mi treba, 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 op. Nešto što mi treba. I ne treba mi ovo, molim vas. Animaz level 1 mi ne treba. Ne, ne, opet, opet na istu foru sam umro. Opet. Opet isto, brat, ne mogu da veram. Izbacujem stvari, dođe lik sa leđa me ubije. Ne verujem, ali opet nema veze. Nema veze. Nije sve tako crno. Idemo. Ne mogu samo da verujem da sam opet na istu foru izgubio. I opet isto dobro me krenulo opet. Dobre stvari, tako to je samo prc. Ali okej. Ok, idemo dalje. Idemo, ajmo nekde kuđe, no je nemoguće da niko ne dolazi. Ajde, neko vrati. Ajde, molim vas, ljudi, ajmo neko. Bilo ko nek se javi, jebote sad.
mi idemo tamo. Opet u Bismanski strip. Bilo svaki strip isti će ovo. Ajmo. Ali ne mogu da verujem da se već 3-4 puta na istu foru izgubio. Nadam se neće opet. Ajmo ime. Koliko sam sad primijetio, niko nije došao ovde. A vidjet ćemo da me da sam lepo video. Idemo. Znači, pišite li da ću da uzimam? Može, a kad pogledajte sad ovo. Šta su imam za AK? Odlično. Može ranac, ok. Ajmo, uzet ću ovaj pištolj, možda mi koristi dobro. Ovo mi neće više trebati. Može vest, može i ovo, ok. Idemo, idemo. Ne treba mi više metkova za... Tako je, koji sam majstor. Ujebote, šta je ovo? Kako, ja nisam onda sad ovo da te odbaci, bro, kad te udari neko sa auto, ali ovo, okej. Prihvatam sve što nije smrt. To je sve prihvatljivo. Beži. Ne, nisam imao da pogledam jednostavno, ne. Ova partija je bila isto razočaravajuća. Ali nema veze, nema veze. Ne mogu da verujem, znači, koliko nemam sreće. Ali, ajde, ne veze. Miram. Ajmo, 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 ne smo da zuste. Moram da budem prvi, bar jedan. Barem jednom da bude prvi, zapravo. Ali kako krenuo da igram, ajde da budem barem u top 3. Ja ću ono biti ono zadovoljen, ali dobro. Nisam sad imao sreće, generalno ubio sam jednog dva lika, ne znam, nisam siguran, ali za malo sam ubio jednog sa autom. Ali ovi treći bi tako zajeban, ono, slab sam bio sa healthima, nisam mogao ga pogodim, ono, nikako i jebio da sam krenuo da begam. Ali nisam uspeo. Jebi ga. Ino.
Idemo upik ovog puta. Dosta ljudi je palo ovde. Aha, ali nema veze. Vjerujem ti. Gde begaš i vemi te. Ajde, pređi preko. Ajmo vidimo šta ovdje ima. Ajmo, ima, može ranac, može med kit, okej. Da se ja healam za svaki slučaj velik me mačetom, dobro. Ranio. Idemo. Ajmo se razumemo ovde šta ima. Sada bi trebali nekim metkovima da imam da pucam. Nemam ovde za sad metkova, ali dobro dva puta scope može. Ajmo imamo šta ovde ima. Idemo, znači da sad ono, ide sve ono solidno. A uzet ću ovu pušku da mi trebaju metkovi. Pa ću uzeti. Ali pištolj neću da uzimam, ne treba mi. Ok, bag level 2. Tako, još metkova može. Sada ćemo da uradimo ovo. Op. Idemo dalje. Jebem ti kašalj. Ovdje bi trebalo da se nalaze neke lepe stvari, ali vidjet ćemo. Da. Scar. Da vidimo šta ovdje, da li ima još nešto? Može, može. Okej. Može. Može, može. Idemo. Okej, a kam mi trenutno ne treba. Idemo, nema da li mi još nešto što valjam. Idemo ovdje mazu level 2, može. Ono vi mi više ne treba. Ne treba, imam nob. A, čekaj, pištolj. Pištolj ću da izbacim, pištolj mi ne treba. Idemo da ima. A ovdje ću zamenim. Bolji UMP. Idemo dalje. Sad ono, ne znam, solidno ide partija, ali me čudi da još nikog nisam našao ovdje. Ne, ne, ne.
Bila je pustljava uglavnom, znači ima ljudi ovdje, nisu baš najsigurniji. Dakle, nije baš ovo najsigurnije mjesto, ali okej. Okay. Koliko sad municije da imam ranas level 3, šta bi radio? Naravno, možda izađe ovdje taj lik. Da vidimo, imamo liga ovdje negdje. Za sada nema nikog, opušteno ja ću... Ja sam sada dobro opremljen, ja ću čekati ovdje svoju priliku da ubijem nekog. Ono ga tamo je drop. Ali neću da idem na njega, neću da rizikujem ništa. Čekat ću ako neko bude prošao ovuda da ide pa taj drop. Da vidim. Ajme, da vidimo. Znači, učutu sam se. Iskreno nije sve jedno kada ono... Znači, oni su likovi otišli po... Drop će pripasti njima. I to je gotova priča. Ja sam samo čekao malo neku priliku da ubijem nekoga, ali bojim se da je odavde baš i neću dobiti. Znači... pa moglo bi možda čak ili u piku, ili će biti ovdje možda negdje sužen krug. Kad bi išlo ono ka centru skroz, ali... Sada nema nikog, ne znam da li da izlazim, ali rizikovat ću, pa ću da izađem. Dobro, znači ovdje je krug sužen. Polako se. U top 10 bi trebalo da budem. Ajde, bam. Bam, tako je. To rana se vel 3. Sad samo municiju cepaj. Ok.
Okej, ovdje li ima nešto da valja? Ovaj lik. Imali su oni dosta municije, ali mi to sad ne treba. Vidim, sad se sakrijem. Opa, mogu granate da padnu slobodno. Neka ih. Evo je tu još jedna, ali nemam mjesto da je pokupim. Tako da ne laze. Idem sad uzmem da se healam. Znači sada smo ono top 9. Postoji šansa za pobjedu. Ali idemo. Vidjet ćemo sve o tom potom. Ima još da se igra. Sad razmišljam da li da se štekam ovdje u ovoj kući. Mnogo tamo je jedan drop. Ali ne smem da idem na njega zato što neću da rizikujem ništa. Neću da rizikujem. Čekat ću kad se suzi krug, evo još malo i vidjet ćemo imamo da sada gdje ćemo da završimo. Dobro, ja sam u danger zoni, ali ona će neće pada ovdje. Ajmo da vidimo. Gdje će se suzi. Dobro, ja sam u ivici kruga. Idemo da prođe ova danger zona. Ajmo samo da prođe. Mislim da mene, ne ovdje niko neće prijaviti, primetiti, zato što je dobro mjesto. Ono, u čošku sam se skroz sakrio i mislim da ono, da sam za sad siguran. Idemo, znači ne vidjet sam kruga, zona ne bi trebalo ništa mi uradi. E sad, posle kad se krug suzi morat ću da izlazim iz kuće i onda će mi tad malo zona skinuti health, ali polako ima još da zona krene. I, znači, nema za sada nikog. E, ovdje ću se sakriti. Ovdje je dobro mjesto. Ovo ja tu sad neću da diram. Idemo. Znači, još 6 likova. Evo, stiže zona. Idemo sad deći krug da se suzi. Da vidimo. Znači još 5 likova. Kako je sada napeto, brate? Kakva napeto za sada? Bukvalno sam lika za malo ubio.
imam još četiri lika. Openo ga. Tako je. Kakav kill. Gde će sad Zoran se suzi? E, pa sada vidjet ćemo. Beži, beži, beži. Hilaj se, hilaj se, brže, brže, brže. Koji sam bio? Drugi ili treći? Ne, ajde da vidimo ko će biti prvi. Znači, gde je taj lik što ga puca? Tu je negde. Znači, taj lik je bio blizu. Ajde, ne ga ubije, jebim ima. Aj, ubi ga bre, pička jedna. U, ova ima 200 health i tako, dobro. Treće mesto. Lepo, sad ono lepo plasman, nije to ništa ono, ništa loše. Odlično. I vidimo sad, znači već ono sat vremena streamam, niko. Niko, ali bukvalno niko. Vidim samo ovdje ili imam nešto ovdje možda. Ajmo to da pokupimo. Ajmo bak to, ajmo. Sad sam bio treći. Zabavno je kontrolisati dosta ovo igrača, ali dobro, nema, znači on nisi imao sreće. Ali vjerojatno da je lik prošli je bio malo baš provodno. Igrao je dobro i zaslužili. Prošli lik pobjedu, stil ga je stvarno ubio. Perfektno, nešto je mene ubio, ni malo igrao jesti da igrao igrao kupička, malo. Sakrivo se, ja sam morao begu kad bi bilo healthy, ono stalo, ali on se sakrivo i sa 200 healthy, ono. A on, koliko sam vidio, nije imao municije, tako da sam izdržao možda još 3-4 sekunde, ja mislim da bi on ostao skroz bez metkova i da bi on da, ono, ja njega lagano koknuo, ali, ne znam, ne mogu pričam, ono, još ništa, ali okej. Znači, dobra partija, dobra, i ovo je sada, ja mislim, jedna od poslednjih, ako ne i poslednja partija, u zavisnosti koliko bude trajala, ali okej. Ajmo. Idem. Idemo opet u pik, ajde tamo da probamo još jednom. Ne, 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 nemoj domašiš, nemoj domašiš, nemoj domašiš krov. Lele, koji sam noob. Uspio ceo krov, domašima na krovu se nalaze top stvari, ali ne toliko dobro koliko ovde. S level 3 odmah na početku, super. Idemo još što imamo gore. Ovdje mi ništa ne treba. Ovo MP već imam, tako mi samo treba municija.
može. Meni se definitivno učinilo da to što sam treba kažem, to mi se i učinilo. Uspio sam da ga ubijem jedva. Vjerovatno samo zato što sam imao i vest. Da nisam imao vest, mislim da bi sigurno umro. 99%, ali... Dozmem i ovu pušku, ajdi to. Znači, bukvalno samo što sam htio da kažem, učinilo mi se da sam vidio lika, da je ušao, ono, to što mi se učinilo, to je i bilo, to si desilo, i za malo da umrem. Tako je. Može. Sada treba se healom samo. Znači već imam dva heala, kila. Znači heala je. Tako da za sad sve ono ide okej. Moram da se ono... da pobegnem odavde. nađem neki medkit, neki ranac bolji. Jer sad ako me neko napadne, ja se ga ne bom. Evo, medkit. Evo, mi ne treba, tako je. Okej, može. Smijem što sam ovdje ono vidio. Ne. Sam im je vest level 30. Okej, vidimo što ovdje ima. To mi reci. Tako je, naravno mi je ovaj medkit za svaki slučaj. Ovde, ajde. Okej, ovde ništa ne treba. Ovo je jar municija, ali nemam gde da je stavim. Možda sad i mogu pokupim. Dorim jednu. Ne mogu, okej. Idem sad u krug. Ići ću okolo. I kad završim ovo, gotovo, znači prekidam na stream. Dok dan... Loš, jako loš stream, nastavlja se u nizu tih loših momenta. Što se tiče mog kanala, zato što je slaba podrška i na videima, a evo sada i na live-u, a na live-u je u velikoj meri bila, u vidućem slučaju je bila mnogo najbolja podrška. Imao sam po 90 pregleda, što je za manji kanal, poput mog, veliki uspjeh, ali ništa. Sad, koliko ja vidim, neću imati ni dva pregleda. Koliko mi se čini, ali dobro, nema veze. Okej, znači idemo sada dole. Da vidimo. Da vidimo što ovdje dole ima. Znači, za sad ono, partija ide solidno. Ovdje već neko bio, pokupio sve. I stigao sam da dobijemo svaki stripa. Polako, polako, znači nisam još stigao, ali stižem. I da vidimo da li ovdje imam, čini mi se da ima nekih stvari. Tako da ono, vidjet ćemo sad sve. I još 20 likova.
da ima što ovdje ima. Ovdje opet municija koju ne mogu pokupiti, nažalost. Može šanđer. Stani bre. Ovako, tako, idemo. Znači, danger zona je sada zadesila većinu bima svaki stripa. Tako da ono, za sad tamo neću još ići. A nadam se da će oni likovi koji su tamo da crknu. Ujebote. Pade bombe bukvalno pored mene. Vidimo se, a da ideš? Vidimo se. Ajde. Samo moment. Sačekajte me na minut. Iako ga ljudi, mrtav sam. Ne znam ni kako sam umro. Nisam bio tu. Ali okej. Znači... Snimam već... Sat vremena. Ali okej, znači... Išao sam da otvorim nešto. Morao sam nešto napolje časkom da odem nešto. Ali dobro, nema veze. Znači, krivim za ovu partiju. Mogla da prođe dobro, samo da sam ono nasio igram. Ali okej. Ovo još ne može, okej. Idem samo ovako. Ne to bre. Store. Idem da otvorim jedan ovaj često. Ajmo, ajmo, sad mi cepi nešto dobro. Okej, idemo da imam, majice imam, ajde ovo ću uzmem, okej, bolje možda da ovo bi, mako da je bitno, i ovo će i bitno, ali neka ide sad,
Neka i ove patike, okej, okay, i to je to. Ništa ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog live-a. Nadam se da vam se svidio, ukoliko jeste, ostavite like, share i subscribe. I do tada,